način i one žele se žele dete šta njegovi su domaćini, njeni domaćini. Dete tu ništa neće faliti. Jebate život. Šta s čovjekom može desiti da zatrudni? Da izvest napravio nadježni dete. I ona kaže, ja da rodim, pala me kurac. Pa da je ta situacija da tako kaže, da nisam ono kao obavezan, to top. Sve bi joj dao. Kad je legenda, ali nikad se žena se promeni u 16. mjesecu. Možda vidi, on ima ribe, a ja da čuje, razumeš? I možda još gore bude. Nikad sa ženama se nikad ne zna šta možda im dure, to znaš i sam. Oni se poljubili, nisu ovo je napravi dete. Zamisli to. Slučajno, a da ga odma test. Šta da ima da nema šta da čeka. To se odma vidi, dalje to odma. Već posle 20 dana, možda. To moš odma, ja mislim, test. Možda su isti simptomi kao kod Miljane. Ali ona bi ubeđivala čoke da nije njegovo. I on je ubeđen da nije njegovo. Pa kako možda nije njegovo? Žena je pre 2 mjeseca imala seks sa Jerisom, imala menstruaciju, sve sad nema. Naravno da je njegovo. Ne moje jebate. Može to te plodove vodice da se zatrudni. Kako ne može? Evo mislim, onda je čoki kralj reality. Evo to je kralj. Definitivno. Jebo 2 minuta i napravio dete. Bog. Ženi koja već godinama pokušava da zatrudni, ne može. Pa vidi, onda bi svi mislili da je ceo reality namešten. Ako bi se desilo to da je zatrudila žena koja je pokušavala s jednim 3,5 godine, s drugim godin dana zatrudni, ova jebo 2 minuta i ona zatrudila, smislili bi da je sve laž. Mislili bi da to nije... Da je nemoguće, da je sve namešteno.